Filipe. Otkud ti Lucu po bijela dana? Ti mene uvijek uvatiš u poslu. Hoću da ti kažem. Šta? Noseća sam. Rodit ću. Pa šta ja imam s tim? Tvoje je. Ili to meni kažeš? Na me kopira da svališ, jeli? Znam, Filipe, ne grešim. Tvoje je, časti mi. E, ti je naumila na me bruku svalita. Dođe ovom za mnom! Skidaj gaće! Filipe, šta ti je? Rekao sam ti skidaj gaće, dok ti ih ja nisam nanosna tako. Budi Bog s nama, zašto? Zato što si došla. Skidaj gaće i ne lapadaj više ni jedne! Sjed tu. A gdje? Zašto? Sjedi tu kad ti kažem. Ti ja pokažem. Ujedaj me. E, to sam htio da ti kažem. Hajde, hajde ti meni sad pokaži koji te mrav ujeo. Lucu, jezik za zube i ne traži belaja!